Milenko! Oi, Milenko! Milenko, more! Gde su teljce? Da znaš da se ljutim na tebe. Što, komšija? Kako što, nemate celo jutro koga da si emigrirala? Zdravo. Jo, izvini, nešto su mi ruke malo... Pa što, da nisi bolest? Ma nije, nego sam jela krompire sa decom, sa kajmakom. Ma gde? Pa gore u livadi, ali gotovo. Ne. Šta, nema više? Nema, malo je bilo, svega 2-3 zastruga kajmaka. Jes, malo, sad kad ste se najeri. A komšija? Otkud znam gde si? Gde sam? Ne znaš gde sam. A kad treba nacepati drva, onda komšija. Kad treba napraviti sviralu, komšija. Kad treba provoziti čezama, komšija. Do. Radim od jutra ko lud, ne mogu se vode napiti, a oni kajmaka. Dobro, zvaćemo te drugi put. Drugi put, dok dođe drugi put, ja mogu da manjkam. Nego znaš ti gde onaj Milenko? Ne znam. Milenko! Milenko! A tu Milenko sunce u Jarko. Pa ne znam. Kaš vratiti Frengiju, Milenko! Tebi kaže, ne bi se praviti lud. Pa kad si mu pozajmio? Ma otkinula mu se krava i došla u moju detelinu. Em pasla, em mu ja dao konopac da je vodi, a on ne vraća. Ajde, de. Milenko! Odmah da vratiš, Milenko! Jer znaš kakvi sam, kaj guja isti. Oj, Milenko, nemoj se praviti lud i blesav. Da mi tu pričaš, Marka i Janka, vraćaj Vrengiju, more. Do sada si ko proliv, da znaš. Tvoja lukavost je velika, ali ni ja nisam kišticom krštavan. Oj, Milenko! Ja krave ranim senom i jarmom, a ti, Milenko, slavom i šarovinom. Moje krave jedu šarovinu samo kad čačkaju zube, to da znaš, Milenko. Čuješ li, more? Što bre vičeš, komšija, kad nikog nema? A ako nema? Hoću da znaš toga čeka kad drugi put dođem. Nemoj ti misli da sam ja toliko elastičan da bi ti hipnotišiš, Milenko, to da znaš. Nemoj plašiti mečku rešetom, oj, Milenko! Jeli, a kakav je bio kajmak, stari ili... Vidi, pobegla. Sramota je što me nije zvala na kajmak i vruće krompire.